U Paraliju na besplatno letovanje u organizaciji o trošku Skupštine grada Jagodina otputovala je sedma smena maturanata srednjih škola. U toj grupi su svršeni srednjoškolci gimnazije Svetozar Marković. Sa njima su direktor škole, profesori, obezbeđenje, medicinski radnici, znači sve potrebno prateće osoblje. Tamo im je obezbeđen smeštaj, hrana i zdravstvena zaštita, a samo mesto pruža velike mogućnosti za zabavu, tako da će boravak od 5 dana iskoristiti da uokvire njihovo 4-godišnje druženje i da se odmore i spreme za obaveze koje ih čekaju u narednom periodu. O njima brinu roditelji, evo brini lokalna samouprava, ali svakako kad prođe vreme, kad se budu sećali, evocirali uspomene, setit će se i ovog letovanja i shvatit će zapravo da je od kolevke pa do groba najlepše i najbezbrižnije đačko doba. Pred polazak, uvek među maturantima, vlada veoma pozitivna atmosfera. Jako mi je drago što je ovo organizovano, jer po poslednji put imamo priliku da se družimo sa vršnjacima i sa prijateljima, jer posle svako ide u drugi grad, na drugi fakultet i konačno imamo vremena ovih 5-6 dana da budemo zajedno. Mislim da će ovaj odmor super da nam dođe svima, onako da se odmorimo lepo i da napunimo baterije za oktobar. Nadam se lepom provodu. Takođe se zahvaljujem gradu Jagodini što nam je ovo omogućio. Maturanti gimnazije Svetozar Marković iz Paralije se vraćaju 5. avgusta, kada će na letovanje otići dojučerašnji učenici prve tehničke škole.